U jeku epidemije COVID-19 razgovaramo sa međunarodnim priznatom i svetski poznatom doktorkom Anom Glikić, virusologom koja je bila šef laboratorije u vreme kada je bila epidemija variole vere 1972. godine u Srbiji, ali doktorka koja je otkrila, to jest izolovala prvi virus opasniji čak i od ebole. Poštovana doktorka, kako je bilo boriti se protiv variole vere? Svi se čude kad kažem kako sam ja otišla na Torlak sa dvoje male dece koje sam ostavila i rekla im samo doviđenja. Nije to baš tako. Imala sam ja kod kuće ko će brinuti o deci. Nije to bilo baš tako, idem. Ali ja sam se smatrala kao vojnikom. Ja sam bila plaćena i specijalizacija i moja edukacija 10 godina pre toga da ja budem spremna da u slučaju pojave opasne bolesti mogu da reagujem. I ja sam smatrala da bi bilo izdaja na neki način da ja kažem, ej, izvinite, neću da idem, ja moram decu spremim spavati, mislim. Ja sam se odazvala. 20:00 vi odlazite. Odlazim, ostajem celu noć, celi dan. Telefona nisam imala da se javim. Odmah su mi uveli telefon. Savezno ministarstvo zdravlja je naredila da se uvede telefon. Tamo sam spavala na mantilima jednu noć u institutu dok se nije to raščistilo kad smo videli da imamo variolu. Ja sam u početku kad su oni došli po mene rekla mužu, ah, opet laži alarm, eto mene brzo. Međutim, kad sam videla ujutro 8 sati koji su doneli sa Kosova materijale, da su svi pozitivni na elektronskom mikroskopu, jer ja sam... 8 uzoraka, svi pozitivni. Ja sam spremala i pazite, ja sam bila laboratorija gde je živi virus bio non stop u mojim rukama. E sada, ja spremam mrežu za elektronski mikroskop na koji stavljam materijal da se vidi da li ima virusa tu, u tim promjenama sa ruku obolelih ili sa tela. I ja inaktiviram virus da onaj ko će na elektronskom mikroskopu da ga gleda, da ga dobije neživoga. Ja ga umrtvim pre nego što će doći tamo. I na elektronskom mikroskopu svih 8 pozitivno. Nema slučajnosti. Jer, pazite, vakcinalni virus ima isti oblik kao i variola. Mi moramo radimo dopunske testove da bi rekli da je variola. Međutim, kad vi uzmete 8 materijala od 8 bolesnika sa istoga mesta i svi na elektronskom mjestu pokazuju ciglu, virusnu česticu, vi možete i bez dopunskog, iako sam ja kasnije radila potvrdne testove, ali sam rekla ovo je variola, hitna intervencija za sve što treba. Šta se od tog momenta dešava u tadašnjoj Jugoslaviji, odnosno u Beogradu i gde su bila najveća žarišta? Kao i sve, zbog iznenadne situacije, dolazi do mnogih grešaka. Ali, generalno gledano, da se ovakva velika epidemija sa ovolikim brojem žarišta od Danjana, od Prištine, od Čačka, od Novog Pazara, Beograda, Morovića, da se to sve sredi od 15. februara kad smo potvrdili do 1. maja kad sam ja na televiziji prvom programu zatvorila istraživanja i poslali su me u ime svih istraživača da kažem zatvaramo, nema više slučajeva, epidemija je završena. Međutim, u Beogradu je došlo u martu. Pazite kako. To je vrlo interesantna jedna priča za 72. sebe. Godina, ajde da ispričamo. 72. godina, ja budem pozivana na infektivnu kliniku i sa mojim učiteljem Markom Borđoškim primarijusom odlazimo da uzmemo materijal. On je posle dobio infarkt i povukao se iz epidemije. Mi bivamo pozvani za jednu gospođu koja je putovala sa jednim crncem u kupeju do Beograda i dobila je te promjene po leđima neke, da mi dođemo da uzmemo materijal da izgleda da je u pitanju variola. A već smo potvrdili Kosovo. I mi odlazimo tamo i oba dvoje nas kažemo, joko, ovo nije variola, ovo je neka stafilokokna bakterijska infekcija, žena malo punačka, masnije onako leđa, moram, ovo nema veze, ali moramo uzeti, moramo da radimo. Jer mi smo radili više materijala nego što smo potvrdili. Puno je bilo sumnjivih, pa smo to. I ja čujem
preko hodnika neko ječi. Ne znam da li je to baš interesantno za snimanje, ali ja kažem, ko to ječi tamo? Kažem, jedna medicinska sestra sa kožnoga, sa hirurgije, u stvari, i kaže... Vi čujete jauke? Ja čujem jauke. Kažem, jel mogu da ju vidim? Kaže, može. A ja sam, naravno, kad su me pozvali, čitala literaturu u kakvom obliku se sve variola može javiti, znate. I ja pogledam tu ženu, ona crvena, onako dosta kao rak. To sad neću spominjati ime, vi znate o kome se... Medicinska sestra. Jeste medicinska sestra sa, koja ima sada i svoje ulice u Beogradu. Da, bome, znam je kako je sve išlo, sve te. I ja ulazim. I mašem glavom i kažem, dajte da uzmemo mi krv od nje. On joj ide krv ovako tu i krvave oči, ona crvena, nema promjena. Da, nema one izbočine. Ali to je bio najteži smrtonosni oblik hemoragijski koji nikad ne preživi. Ja kažem, dajte vi meni krv pa ću ja to da vidim. A na to meni doktor i sestra koji su bili tu kaže, imamo još jednoga sa hirurgije, on se zove... Slobodan, neću sad kazi prezime, znam i prezime. Eno ga, kaže, u onom boksu. Mi tamo, on po neku promjenu. On je bio vakcinisan, pa imao Pa imao blaži oblik. Ja samo preokrenem očima, uzmemo materijal, odemo na Torlak, vidimo, on pozitivan. A kod medicinske sestre se morali samo iz krvi? Medicinske moram krv. Moram krv da dam na ćelije pileće embrione, dakle, stare 11 dana, otkrije. I onda da gledam da li će virus porasti na horiolantoičnoj membrani tog pilećeg embriona, da bi ja to, meni je trebalo 3 dana da nju dokažem. I ja nju dokažem 21. Oni još ne objavljuju nikome da je to. Ja kažem, treba to objaviti. Bili smo mnogo kritikovani što nismo objavili od Svjetske zdravstvene, jer je došao predstavnik Svjetske Linderman i on je bio naš kao savjetnik tamo šta da se radi. Znači, tako da... ali tada zapravo državni vrh nije želeo da se objavi. Ne, znate zašto? Bilo je reči na sastanku, bilo je, štab je bio za... Ja sam štabu slala rezultate telefonom. Krizni štab. Krizni štab. Da. Krizni štab. Vi kažete kriznom štabu, ovaj je pozitivan, on kaže, ovaj je pozitivan odavde, ovaj je odavde. Ja to u protokolu vodim sve, piše sa svakog. Sve, u protokol mora sve da ući. Jer pogotovo ako napravim neki incident, ja moram prijaviti. E, onda se počelo odmotavati klupko. Znači, kad smo potvrdili Kosovo, 8, mi nismo znali da u Beogradu već imamo u 3 bolnice variolu. Na kožnome, na hirurgiji i na infektivnoj. I kada ste sve to saznali? Kad smo to sve saznali... Jel odmah javno saznala? Jeste, odmah. Kako su prelomili? A znate tada? Zašto Kako nisu? Su tadašnji političari znate prelomili da to saopšte? Tad je dolazila sezona, maj mjesec, sezona na moru. I rekli se, mi ćemo to sanirati u tajnosti i to će proći, neće se ni znati. Sa ovih 8 slučajeva to ćemo mi završiti. Ajde da ne kažemo ništa. Ja nisam odlučivala, naravno, ja sam kazala, ja bi sve to objavila. I oni su tako odlučili i objavili su 22. kad je došla potvrda od Dušice. Kako se tadašnja vlast nosila? Kada se saznao? Jako dobro. Angažovana je armija, angažovani su svi lekari, angažovani su prihvatni centri, vatani su kontakti sa policijom. Sa policijom se vatani kontakti. Doktorka je pobegla u Suboticu iz klinike ovdje gdje je bila u kontaktu, pa s policijom se u Suboticu išlo po nju. Bilo je svašta, znate, morali su kontakti biti i to je urodilo plodom. To je zapravo tim karantinima zaustavljeno. Doneo ga je Hadžija. A Hadžija je napravio grešku i ogrešio se u zakon. Pazite, Svjetska zdravstvena je objavila svim vladama Evrope da putovanje na Hadžiluk, jer to je bilo vrijeme Hadžiluka, ne može da se ide nikakvim putem sem avionom, gdje ima sanitarna inspekcija na aerodromima koja će kontrolisati odlazak i dolazak. I svaki putnik će biti pod kontrolom. Međutim, kako ovaj je išao? Ovaj čovjek, vlasnik jednog mlina, bogat, imamo pare, on odlazi u Skoplje, vakciniše se, mora imati certifikat. I odlazi privatnim avionom, njih 27 hadžija u Hadžiluk, ne avionom, privatnim autobusom.
E pa to su i vlasti krive. I posećuju Meku i Medinu, odlaze u Irak. Da. I u Iraku gde je bilo variole, vraća se istim putem bez da je kontrolisan po kao u filmu Gorana Markovića znači, sa frulicom. Rađeno je tajno. A onda se pitali da li je taj akt od Svetske zdravstvene organizacije koji je poslat na Savezno ministarstvo, jer sad smo bili Jugoslavija, da li je taj akt bio prosleđen svima ili se ovaj, ili su se jednostavno zbog dobiti organizovali da povedu 27 ljudi. I ti 27 ljudi su bili za nas, za mene, ovaj, indikator da možemo reći da li se radi o bioterorizmu, jer bismo bili tada Titova Jugoslavija. Da, da. Mi smo bili na nišanu zapada. I sad se pitalo se da li je to nama neko ubacio. Međutim, ja sam lično tražila da se uzme krv od svih iz autobusa i da mi se dostavi da ih testiram. I ja sam rekla, Hadžija Ibrahim Hoti je uneo variolu u Jugoslaviju. Zato što su meni, to ono što sam rekla, treba uzeti serume. Znate sada oko korone. Ja sam te serume uradila i rekla, ja imam te rezultate. Lindeman, koji je ispred Svetske zdravstvene bio, on je rekao, dajte mi uzorke ti seruma, šaljem u CDC laboratoriju u Atlantu. U Atlanti su istestirali, moji rezultati su se 100% poklopili s njihovima i prihvaćeno to što sam ja rekla. Tako da je onda se počelo ispitivati Ibrahima Hotija. Šta je on radio? Kao potvrda, on je otišao kod Berberina da se brije, na sreću, pametan Berberin. On kaže, imaš neke promjene po licu, dođe za 2-3 dana, kaže, ne smem ja to, britvom ću. A on je asimptomno, zato što je vakcinisan, prošao sve kontrole. Sa malim promjenama. I napravio 107 kontakata. On je 38 ljudi u prvom startu zarazio. U drugoj, vidite, vidite kako slabio. Prvi krug je 108, u drugom manje, a u trećem samo 18. I gotovo. Epidemija sama sebe ugušila. Također u četiri etape. I vakcinacija, 18 miliona ljudi je vakcinisano. Koliko je ljudi umrlo od variole vere u Srbiji? 35. 30? Da. Koliko je obolelo? Molim vas, ja govorim što sam ja znala. Koliko je obolelo? 175 potvrđenih. Doktor Kana, da li ste se plašili da se vi ne zarazite? Ne. Bili ste doktorka, ali bili ste i majka? Ne, slušajte, ja sam imala incident. Ja sam i prijavila incident. Ja radim izolaciju virusa kod pacijenata i to se zasejava na pileće embrione stare 11 dana. I ja njih otvaram da vidim da li virus tu ima ili nema, da bi kazala da je to variola. Ja uzimam, vi znate kako jaja stoje u onim kartonskim kutijama, ja sad pričam kao sa vama. I sad te kutije kako stoje, ja uzimam iz termosa, to mora biti inkubator za pilići da se legu, na 30, ja uzimam, ulazim u boks gdje ću to otvarati. Ono se vosa, kad sam zatvarala otvor gdje sam ubacivala bolesnički materijal, onaj vosak na 37 prilepio se od... I meni jaje iz prethodnog materijala do njega pljas pred noge. Jedini koji je bio pozitivan tog dana. I ja, znate, zapanjena, ulazim, otvorila vrata da uđem u boks. Ono, pljas ispred mene, poprska, ja sam imala džakove najlonske, ovako vezane do ovde. Ja to sve skinem mantil i polijem alkoholom to mesto i metnem papirnatu vatu i zapalim. I kažem, imam incident, ne mogu da radim danas. Mora da ostane uvi svetlo. Da se... Meni počne stol da gori. Možete misliti šta se to sve dešava čoveku? I ja onda vodom, šta ću posle, daj vode posle, da to... Koliko posao naučnika zapravo može biti rizičan? A znate koliko je ljudi umrlo, virusologa? A onda je počela i vakcinacija. Bilo je i tu poprilično neželjenih efekata. Ne smem da kažem po kameru. Je li dalje, je li to neka državna tajna ili kako? Ne.
ne, nije tajna. Profesionalna? Ne, neću tu ništa da kažem, bilo je puno ove. Pazite, vi znate kad se vakcinišete, vi morate pitati pacijenta od čega boluje. Ovde se nije moglo čekati kontraindikovano da se neko oslobodi. Vakcinisali su se svi? Ide se redom. Svi moraju biti vakcinisani i onda se vakciniše. Pa oni koji su imali neka teška obolenja, oni su... Bilo je posljedica. Bilo je posljedica. Bilo je jako posljedica lokalno. Recimo, pored toga što sam radila dijagnostiku i posle još i istraživanja svašta i doktorat moj je rađen iz te oblasti, ja sam dobivala vakcine na testiranje. Vi ne možete, silne donacije vakcina su došle. Sad, kako vi da uzmete vakcinu od nekoga iz Albanije, recimo, ili iz Nemačke, a da niste testirali, pa počnete da dajete vašem narodu. Odlazili ste i u karantine tokom epidemije velikih boginja. Kako je tamo bilo? Dugačka velika hala, poređani kreveti, užasno zavideti te promjene koje su bile jezivo teške. I tu nam se desio jedan incident. Epidemiolog je pritisnuo kvakom rukavicu koja se pocepala i prokrvario ruku u bolesničkoj sobi. I tu naš epidemiolog koji nije više živ. Nije se zarazio? Nije se zaradio, na sreću. Ali jeste strahovali sigurno? Ali ne, odmah dezinfekcija, prijava, sve. Morate odmah prijaviti. Ima to protokol, znate, kad radite s takvim materijalom. Koliko je karantina bilo u Beogradu? Ja znam da je bio hotel Srbija, hotel Mladost, Čarapićev Vest i posle toga... Motel Hiljadu ruža. Hiljadu ruža, da. Tu sam bila puno puta, da. Kako se dogodilo da... Upravo vi otkrijete jedan od najopasnijih virusa na planeti. Mi smo bili bogat institut zbog produkcije polio vakcine koja je izvožena u preko 35 zemalja. Tako da su bilo para i za istraživanje i zato smo mi bili poznati u Evropi kao istraživački centar. Bilo para. Idete na kongrese, vidite šta, dobijete ideju, primenite to, radite i na taj način dajete ugled institutu kroz to sve. Ono što se desilo nama, to je da je, mi smo uvozili majmun, oko 2000 majmuna godišnje na Torlak, jer se vakcina proizvodila na ćelijama majmunskih bubrega. I uglavnom smo majmune dobivali iz Ugande. I o kojoj godini sad govorimo? O 67. O 67. U 67. došla su tri kontingenta majmuna, po 100 komada trebalo da bude u svakom kontingentu, ali oni su iz Ugande išli preko londonskog aerodroma Heathrow, gdje su bili sačekani za pretovar u nekom životinskom hostelu sa nekim divnim pticama. To je dovelo do jako velike zabune posle. I kad su ti majmuni došli kod nas, mi smo vidjeli da već fali od 100 u svakom kontingentu po 3-4 majmuna. Pa smo to pripisali transport, stres, nešto se dešavalo. Po propisima Svjetske zdravstvene organizacije, majmuni moraju da ostanu u karantinu 2 mjeseca da se hrane dobro i da ih posmatra se. Da ako su poneli neku bakterijsku, parazitarnu ili virusnu bolest, da dođe do ispoljavanja i takvi majmuni se ne mogu upotrebiti za proizvodnju. Oni se žrtvuju i uništavaju. U kontaktu sa tim majmunima u Frankfurtu i Marburgu, ne poštujući karantin, oni su se zarazili u kontaktu, laboratorijski radnici, laboranti, lekari koji su radili. 7 je njih umrlo, a 29 obolelo. Međutim, bio je tu i tamo doktor iz Srbije. Evo sada, kod nas se desilo da je doktor Živko Stefanović, veterinar, kad je video da mi imamo veću smrtnost nego je uobičajeno, jer mi godinama smo radili tu poliju, 10 godina pre toga. I on je radio obdukciju. Dok je on uzimao materijal, on je bio pod punom opremom. To su me 100 puta pitali iz Svjetske zdravstvene. Da li je imao opremu? Da li ste prijavili incident i zabeleženo sve? Rekao, sve po protokolu bilo. On je dok je metao organe, jetru, pluća, uzima sve te organe. Da vidi od čega umiru tako. Jer 30% nam uginulo već u karantinu.
on je slučajno, pored Petri ploče, jedna kapljica je skliznula njemu. A ta Petri ploča je bila u tacni. I kad se ono kupao pri izlazu i sve, on je iz tacne, tacnu ne može da nosi, ali Petri ploču je uzeo da ponese, da stavi u formalin i da to se inaktivira. On je video na dlanu krv. I on je znao da to, odmah je prijavljen incident i mi smo bili u šoku šta se dešava, samo mali broj bio obavešten o tome i on se jako teško razboleo. Mi smo dva dana stajali na stepeništu na instituta čekajući da on umre. To je zapravo bio, sada se to zove Marburg virus, tada je bio potpuno nepoznat. To je virus to je prvi put izolovan u svijetu. To je virus koji je opasniji od Ebole. Opasniji od Ebole. 90% smrtnost se beleži. Jeste. I oni su isto. Ja sad imam podatke da su oni praktično isto. Da. I Ebola i Marburg, ista klinička slika, ista morfologija, isti put prenošenja preko... Kakva je klinička slika? Grozna. 24 stolice na dan, šta da vam kažem. Jetra napadnuta. Potpuna dijareja. Jetra napadnuta, pluća napadnuta, drhtavica, znači centralni nervni sistem napadnut, opšta viremija, ceo organizam pod viremijom. On je poslije inficirao svoju ženu, zato što je tehničar dolazio kod njega da uzima krv, a ona je tu vatu obesala u pepeljare i bacila u đubre na ulici. Samo toliko je bilo dovoljno. To je katastrofa. To je, imali bilo smo... je dovoljno da uzme tu vatu, Samo to. A Živko je imao verovatno masivni prodor virusa, jer pod rukavicama ruka se potpari, otvore se pore. Bude topla. I ono krv kad je pala, on je odmah ušlo u organizam i to. Međutim, doktor je preživeo. Veterinar koji je radio obdukciju. On je umro 96. godine. On je preživeo to, ali kažu da je to... 67. do 96. I ja sam se jako družila sa njim poslije toga. Koliko je bolovao, sećate li se? Mjesec dana je bilo kritično. Jako kritično. A onda se oporavio i radio. Radio, posle sam radio elektronsku mikroskopiju svog materijala. I mi se dogovorimo da ćemo mi to uzeti i da ćemo da radimo s tim da nam obezbede sve što treba za opremu. Znači, najlonski kesa, čizama, maski, tomarama. Zaštitu. Ništa drugo zaštitu. Nije bilo skafandera. I mi brizgamo životinje i moj profesor Marko Borđoški dobije infarkt posle. I on ode na bolovanje, ja ostanem sama. Ja uradim prvu pasažu i meni životinje počinju da bole. Ja brizgam razne životinje da vidimo. I ono što sam ja očekivala, beli miševi nisu obolevali. Ja sam očekivala neki artropod virus koji nose artropodi, recimo krpelji. Međutim, beli miševi nisu obolevali, ali zamorci dobiju temperaturu 40 i ugibaju. Ja uzmem krv od zamorca, prepariram, inaktiviram i dam na elektronski mikroskop. I oni vide virus i zovu mene. Jer elektronski mikroskop bio van moje laboratorije. Za izlazak iz moje laboratorije ja sam bila dužna da se okupam i prosvučem sve kompletno. I mi vidimo virus zaprepašteni, ne smemo da kažemo, ne verujemo. Najveći virus do tada je bio variola. 250 do 300 nanometara, to su nanoorganizmi. Mi vidimo virus 1000 nanometara u prečniku 80. Prava građa virusa, ali nešto neverovatno. I mi se ne usudimo. Kao 4 puta variola. Užas. I to sve prepleteno. Znači, da ona mi kažemo, Bože, šta je ovo? Ajde napravimo novu, znači, ja ćemo i ženu propustiti. I opet napravimo i dobijemo isto. Znate, dobijemo ga opet. I tako smo mi došli do toga Marburga i naravno kad smo to izložili na tome sastanku, bili su šokirani koliko smo mi blizu i bili se dogovorili da se zove Marburg Beograd. Međutim, mala država, malo uticajnih naučnika i oni su lepo to poslije prestrojili i zove se Marburg, ali to nije bitno. Ali u ovome publikaciji koja će sad izaći, ja sam ovoma ga pritisnula da mora da kaže da je ispušteno ime naše. Hvala vam što ste delić svog znanja i iskustva podijelili sa gledaocima televizije N1.